Ostroški svetionik. Kao što svetionik u tihom pristaništu ili na tvrdoj steni, negde na obali zemaljskih mora, osvetljava put i pokazuje pravac onima vitlanim burom na uzavrloj pučini, tako i Sveta pravoslavna crkva, kao jedan veliki svetionik, sastavljen od mnoštva manjih, šalje svetlost smisla i spasenja rodu ljudskom zalutalom po stranputicama ovog života. Jedan od tih manjih, ali u isto vreme i velikih svetionika, je i manastir Svetog Vasilija Ostroškog, ispod čije strnovite litice nalaze spas i utehu ljudi sa svih meridijana. Ispod te strnovite litice kreću i šire se ka svima vama i talasi ove emisije. Ostroški svetionik. Dobro, pomože Bog svima. Ja bih zamolio sada da ustanemo i da pročitamo molitvu, jer sve je započeti molitvu. Care nebeske, molim šitelj duše istine, koji se svude sve ispunjavaš, Rizica dobara davača života, dođe se ovisa od nas i očistine svake čistote i spasi blage duše naše. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad i uvijek i uvijek i uvijek vami. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Oče blagoslovi. Gospode Isuse Hriste, blagoslovi nam ovo večer i ništa sve svoje sada uvijek i uvijek. Amin. Dobro, prije svega da poželim dobrodošlicu pravim ljubiteljima pravoslavne umjetnosti, gdje su svi ostali bili povedeni utakmicom, koja je bitna i nebitna suštini za spasenje. Sjećam se kad sam gledao sve te utakmice, nekad uvijek mi neka nervoza, kuda ćemo pobjedimo, šta ćemo. Prođe zaboravi čovjek, ostvari samo je neku napetost stvorio u sebi. A mi ćemo ovdje potpuno drugačije, mi ćemo ovdje da se opuštamo. Mi ćemo ovdje da se opuštamo, uz jednu neobičnu muziku, moram tako da kažem. Znači, ovo je događanje u manastiru i ovo je, naravno, duhovni događaj. Međutim, muzika neće biti ona na koju ste navikli u ovakvim nekim događajima, znači neće biti, ne znam, okranjac, neće biti etno, nego će to biti muzika zapravo iz moje mladosti, kad sam ja bio teenager 70. godina. Znači, to je muzika 70. godina koja se u to vreme, to je bio neki takozvani pop rock, popularni rock, znači bile su neke grupe u to vreme, i Raj, Hip i druge mnoge, koje su na taj način svirale. Sada, s obzirom sam ja nekakav veliki kritizer rock and roll i svega toga, moram da priznam da ovo kada sam čuo da me baš obradovalo i da sam shvatio u stvari da moramo da ne odbacimo sve to, nego prosto da osveštavamo sve ono što je bilo i što možda imamo neke prizvuke i primese nečega lošeg, jer znamo zapravo da mnoge grupe iz toga vremena i mnogi ljudi koji su bili u tom hippie periodu su onako prilično posradali. Ali evo imamo ovdje par mladih ljudi koji su krenuli za Hristom i koji su vrlo savremeni, vrlo talentovani i koji su zaželjeli, kao što ja kažem u ovim našim emisijama gdje mi osveštavamo medije, oni hoće da osveštavaju tu savremenu muziku tekstovima koje piše naša sestra u Hristu, Dejana Petrović, kako to kažu Grci, Popadija ili Prezvitera, jer je njen suprug, Jerej, gospodin Nikola Petrović, Prezviter,
Zanimljivo je da u njihovom životu zapravo je umetnost kao neka vrsta, pored duhovnosti, neka vrsta njihove veze, njihove sveze u životu. Kao što i uvek, šta god radimo u životu, sveti duh bi trebao da bude neki medijum koji će sve povezati, tako je, pored njihove ljubavi bračne, pored njihovog duhovnog života, tu je došla i umetnost. Tako da, eto, u ovoj našoj emisiji, koja se zove Ostroški svetionik, kojom praktično i započenjemo ovaj ciklus u toj emisiji u našem TV studiju Ostrog. Jedna emisija već bila, gdje sam ja bio gost, pošto sam ja, tako da kažem, urednik te emisije, i nadalje uz Božiju pomoć i blagoslov Svetog Vasilija Ostroškog i njegovog visokog preosveštenstva mitropolita Filohije, mi započinjemo sa emisijom Ostroški svetionik, gdje ćemo imati i ovakve događaje kao što su teatarsko-muzički događaji, imat ćemo i goste, pa da osveštavamo medije. E sada, pomaže Bog Otcu Nikoli, pomaže Bog Sveti Dejani, nadam se da se čujemo, je li tako? Pošto dana imaju prednost, sestra Dejana, kaže malo, ti si rekla u jednom trenutku kad smo pričali da ti si se nadala da ćeš biti veroučiteljica, ti ćeš malo reći o tome, no kažeš, iako ti to nije pošlo za rukom, neki drugi dar se dobila od Gospoda. Pa nam malo reci o tom. Ja sam radila pre svega kao veroučiteljica, završila sam Bogoslovski institut u Beogradu, nastavila fakultet, međutim, radila sam u Šumadijskoj eparhiji 3 godine, onda sam se udala sa Nikolom i došla u Valjevo, gde inače ima mnogo veroučitelja. Tako da sam ja, pošto sam i rodila 2 dece, ostala bez posla, da tako kažem, i malo se prepustila, da kažem, muzi što ne radi više svoj posao. Onda sam uz blagoslov svoga parohijskog sveštenika počela da čitam akate Svete Ksenije Petrogradskoj i uz pomoć Svete Ksenije ja sam se utešila. I to je upravo ova muzika koju nam je ona otkrila, to jeste taj dar koji nisam ni znala da imam. A inače od detinjstva pišem poeziju, pišem od svoje 9. godine, inače moje krštenske godine, tada sam se krstila. I da nije bilo poezije, ja ne znam kako bih preživala neke turobne dane godine u svom detinjstvu. Tako da je muzika još, da kažem, došla naknadno, nisam ni znala da imam taj dar. Sveta Ksenija ga je otkrila. I tako smo počeli, suprug i ja, da zapisujemo tu muziku, to jest ja bih snimila najprostije na telefon i onda pronalazili akorde zajedno i uz gitaru. I tako smo se utešili. Više nismo bili tužni, ja nisam dobila posao, taj koji sam radila prethodno, ali smo dobili, ja kažem, uvek mnogo više, ako smijem tako da kažem. Dobili smo utehu, radost, pesmu, u kući kada je tuga, kada smo nešto neraspoloženi, a ima i takvih dana kada mislimo da zaslužujemo nešto drugačije i bolje. Onda ja kažem suprugu daj gitaru i onda počnemo da pevamo, naravno, ove pesme. Ne znamo ništa drugo da sviramo i valjda je to tako potrebno i dovoljno. Mislim, ovo je možda neskromno zvuči, ali zaista te pesme su, kažem, centralni, naravno, pored vere i Hrista, centralni moment u našoj porodici, naša deca koja su tu u publici i sve ove pesme znaju. Zajedno se nama pevaju, slavimo Gospoda. To je nekako, da kažem, naš, ako smijem tako reći, put blagoslov Božji. Bože Nikola, reci nam, ti nisi učio muzičku školu, je tako? Pa nekako za razliku od svih od mene koji jesu, ja sam bio otprilike jedini koji je. Da, ali ja sam ono pre neki dan kad ste bili kod mene, kad smo malo prosto se rekli daj oče ako hoćeš da čuješ kako to zvuči, ja sam čuo i bio sam zaista, ja ne poznajem gitaru, ali ono je bilo jako lepo. Znači kako je došlo do toga da si naučio da sviraš gitaru? Pa negde u periodu sve adolescencije, odnosno kraja osnovne škole i početka srednje, sad sam počeo da sviram, jer kao što rekao oko mene, od mojih najbližih do prijatelja, svi su ili učili muzičku školu ili su se bavili muzikom na neki način, i manje više svi su se tako nekako tom muzikom tešili ili već šta je to sve bilo tada. Tako da,
od tad je to seminarom, mada se nikad nije razvilo nešto mnogo veće, uvijek je to bilo tako nešto usput. Pa se čak nekad pita čemu se to kad nema neki kompletan smisla, je više onako zabave rada. Ali onda nadam se da je sve to bilo zbog ovog trenutka, da sladeći gospodinu koji na ovakav način, eto, to malo moje poznavanje muzike i gitare, doprinese ovaj tako. Svakako, vi ste mladi ljudi i sa takvim darom oboje, vi prosto imate obavezu pred gospodom da ne zakopate vaš talenat i da ga razvijate, jer ga zaista razvijate u jednom divnom smeru i ja se nadam da će to zaista da poprimi jednu širu formu. Tako da, eto, ja bih sada, pre nego što započnem sa muzikom, zamolio sestru Dejanu da nam malo pročita nekoliko svojih pesama, a zatim prepuštam gitaru i vokale našim gostima. Izvolite. Stiže tiho, tiša, kao odgovor na molitvu dospelu do Boga. I kad nas zemlja probuta, sunce sprži, osuši seme, opet odveć znam, proklijat ćemo njenim velikim suzama. Pesma koja je nastala pod ostrogom 2013. godine, kada sam bila prvi put na poslušanju. Poslušanje. To što smo ovde, to je blagoslov. Dobro je poći ovamo, gde se poslušanjem dobrotvori i još više ćuti. Gde poj stene i poj ptice jednako miluje. Gde se ispovest preko monaške brojanice penje i vezuje za nebeski epitrahilj, a prikrivena reč žulja vraćena u okoštao svet. Da ponovo dođemo. To je priziv sveca i stene. I sad znamo gde kad se obruši sveta breme, opet ćemo svetom Vasiliju poblagosloviti. Pesma Svete Kseniji Petrovskoj. Krst. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Nemam snage, ponestaje mi daha, manjka mi vere. Nadu sam posejala u čmraza ljubav, ne klija sred suše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za naše duše. I tek tri put preklonih kolena kad kliznu mi spero i pesma mi kaza. Zapevajmo, ti i ja zajedno. Radujte se, to je potrebno. A krst je isti i tvoj i moj i onog tamo. Jednak, oplakan i opevan. Ne nosi ga zalud. Treba njime da vas krsneš. Brzo pomoćnica, milosrdna, sve carica spasi ukrepi. Tešiteljko, radostorodna, izbaviteljko, nečista voda majko, mleko pitateljko. Tvoje molitve
Stajali su u nama
Domaćinstva, jer postavljam da je otac Nikola dosta zauzeti u parohiji. Kada sliđeš i kako dolaze pre svega te melodije, pošto to je meni ovako najdivnije ovako. Bilo kada ili imaš neki moment kad prosto razmišljaš o melodiji kada ona dolazi? Teško pitanje, iskreno da vam kažem. Kada stižem, pa uvek stižem. Stižem kao što sam supruga i majka, tako stižem i da prenesem ono što prosto imam potrebu da napišem. Da li ću to biti noću kada imam najviše mira, u smislu da su deca zaspala, da smo završili sve svoje obaveze. Ili to može biti i preko dana. Jednostavno, taj moment odahnuće, to ne bira ni vreme, ni mesto.
tako da sam ja uvek imam olovka negde blizu, papir sad, hvala Bogu, u telefoni i tako, mislim, hvala Bogu, u suštini ja ne volim telefona i tu tehnologiju, ali bavim, koristim je, zaista koristim. I mislila sam da nikada neću moći napisati pesmu, a da to ne bude na papir sa olovkom, a sada Boga mi, hvala Bogu, mislim, i to je da, tako da nekad sedem i direktno napišem pesmu. Poezija nastaje u svakom momentu, a muzika je meni otkrivena, eto, u spomenu Svete Ksenije, akatista koji sam čitala njoj, zaista ja, to je nešto bilo neotkriveno, meni potpuno nepoznato polje, nejasno, kao matematika, ja sam loš matematičar bila i onda muzika mi je uvijek tako lično na matematiku i ja sam volila da pevam, mnogo sam volila da pevam, više nego što sam umela da pevam, pa vladi Gospodi to uslišio, tu moju veliku ljubav i želju, tako da sam malo i pobredila pevanje. Ako smijem tako da kažem, mislim da sam popredila, znajući kako sam prekao. Pošto Nikola, reci, da li si ti možda pokušala malo da komponiš iz nju ili ti ovo da kažeš što je sve drugo? Pa preti pa imam i ja sam neki doprinos u tom nastajanju, odnosno u tom melodijsko-harmonijskom formiranju, da je kao ljudima, da ne bi sad zvuči neskutno. Dobro, zajedno što znači? Zajedno, to je zajedno, jedan baš onako brak u potpunosti. A reci, ti si zapravo ti si studirala, ti si posle došla do ovog književnosti, tako? Jeste, ja sam došla skoro treće godine, da sam studirala se prvo srpski jezik i književnost, ali to je iz razloga što od uvek pišem poeziju, tako mi je nekako bilo logično da studiram srpski jezik. Međutim, ja nisam znala da žene mogu da studiraju bogoslovski fakultet i kada sam s pomoć jednog prijatelja koji je završavao fakultet, on je mene zvao Jefimije zbog moje poezije. Kaže, Jefimije, zašto ti ne ideš da studiraš bogoslovski? Kaže, Bože, šta ti, ako ti to mene da kažeš, zbog čega, mislim, kako ja da studiram, misleću da sam samo muškarci, bogoslovski mogu da studiraju. Kaže, da, možeš i onda sam stvarno, u istog momenta poželjala da pređem sa književnosti na bogoslovski i tako se to otvorilo. Ja sam u roku završila, mislim, ono što sam upisala, posle sam nastavila fakultet, tako radila. Da kažem, taj jedan period sam provela kao učiteljica, divan period sa djecom, ali sad je ovo sad sve, zahvaljujući slava Bogu, tako kako jeste. A reci, koliko ti je književnost pomogla, recimo, u tvojom pisanju poezije? Nije ovo baš zahvalno reći, nije mi puno pomogla, ako smijem tako da kažem, pošto jeste književnost bitna i zaista, ali ja sam se mnogo rasipala na neke nebitne literaturu, mučila sam se sa nekim, da kažem, ispitima. Tek posle kad sam malo odrasla, shvatila sam da sam sad upisala, bilo bi sve drugačije, ali i poezija je jednostavno bio isto, ako smijem tako da kažem, a smijem da kažem jer sam posle podešla i razmislila. Poezija je došla sa krštenjem. Te iste godine kada sam se krstila, ja sam napisala prvu pesmicu koja se zove Golub. To je bilo koliko si imala godina? Bila sam 9 godina. Znači, sa krštenjem počinje taj tok? Da, jeste. Posle sam se setila da sam vodila evidenciju svaki put kad napišem pesme, napišem datum. Onda kada sam to pogledala, uporedila, to je bilo iz tog perioda posle krštenja, a sa krštenja se sećam najviše onoga momenta pečata dara Duha Svetoga, pečata dara Duha Svetoga i to je tako posle se seti čovjek i uteši. Poezija mi je pomogla u izbjeglištvu kada smo izbjegli iz Bosne, da se utešim da napišem svu svoju muku i da je ostavim tamo u svesci i papiru i da nastavim dalje. Može li kao da li se ti nekad uprobao poezije? Ili možda imaš namer ako nisi? Ali kao mlad, to je onako bila vjerovatno prva umetnost. Više da je nazad umetnošta, ali to sada spada umetnost. Koju sam ja prva koju sam otkrio i prva koju sam bio istinski fasciniran je ova poezija i ponešen, tako da sam u tom nekom trenutku svoje mladosti smisao i nije to bilo tako loše. Ali sam vremenom posumnjao da to redi, a to neko vremenom ne ide ostalo. Da li sam? Možda vremenom nekad malo uz podršku da ja ne izađe. Ja sam
već našla te pesme i stavila se u jednom folderu. Dobro, evo sad ćemo da čujemo još malo tvoje poezije, pa onda sljedeće muzike. Izvolite. Živa. Ja moram pred tvojim svevidećim očima, iako možda nikada neću umirati. Moram sama smišljati svoju smrt, da bih ostala živa. Uistinu pred tobom drhtim i bledim, i moja večita pesma sve slabija, i sve moje gubi se u senci tvojih božanskih spokojnih usana. Kada odem, ti ćeš ostati nekoličan na mestu na kome ću te nespremno ostaviti, na mestu gde te nikada neću ostaviti, na mestu gde ćemo se opet zauvek pronaći. Majka. Hrani rečima kad zapali hleba, ugreje rukama, uspava dok peva. Uč praznika bdi, ikonu celiva, neumodno tke molitvu do neba, za pokrov svome porodu što snijavi. Nema monahinje. Kada pesma tvoja bljesne pa izmakne, muka radosna grudi mi pritisne, čini bi se, mogla bih da i ne pišem, ne dišem i ne jedem, da ne spavam, da mirujem. I tu bih da me okameniš, da mi ne daš otići i budem ti poslušnica, nema monahinja. O, radosti škrta, daje mi slova, da rize ti celivam, o svetinjo, nikad dorečena, žudnjo pesnikova, uzmi me da ćutim, da ti meni pevaš.
ćelijama. Bogate halje, treba već.
i kad prosto zaboravim gde sam, nekad počnem tako malo da putujem, te znate da me ponavlja nešto, da neka energija tu postoji. Oče Nikola, ti si skoro sveštenik, je tako manje od godinu dana? Pa u Činđak mi se je položen na 14. septembra prošle godine, tako da je od sada u ponedeljak bilo tačno godinu. Godinu dana od sveštenog čina od Djakona? Na Đurđici, da smo što se to bilo. Da. Reci, kako ti doživljavaš liturgiju? Kao umetnik, kao sveštenik, kao pravoslavni Srbin, svetosavski. Kako doživljavaš liturgiju? Reci malo. Ja nisam sveštenik, pa bih volio da čujemo tebe. Pa s obzirom da moj put nije bio uobičajen, kao što bivam. Nisam završio srednju bogoslovsku školu i sam fakultet sam upisao sa nekom idejom potrage za istinom i za smislom i za Bogom, ne razmišljajući mnogo o tome šta je jednoga dana, ali Gospod nekako izvine o svakome od nas, pa tako i za mene Bog ima neki plan. Tako da sam, eto, zahvaljujući milosti Božijoj i našom Josipinom vladici Milutinu, tako položeno i evo danas sam u službi pred Gospodom. Tako da, nekako iz ove pozicije danas kao sveštenik, u stvari na mnogo što gledam jednog drugačijeg aspekta, odnosno jedan drugačiji način. Tako da, i sam učestvovanje u liturgiji, koje je sada naravno bio potpuno drugačije nego ono kada stojim u crkvi kao laici, kako bi se reklo, ili kada pevamo za pevnicom, sada sve ima jedan drugačiji malo smisao i odgovornost koja je onako malo veća sada, proiznosimo pred Bogom, moleći se za sve nas. Tako da, trudi se da sam uzrastam u tome, da učeći i u stvari uopšte nekako duhom napređujući shvatim suštinu, jer mislim da bi bilo, nezahvalno, ako bih rekao da mi je zaista sve potpunosti jasno. Uvek sortiraju neke tajne i neke stvari koje ili nisam sagledavao na takav način, pa sam dobio jedan novi moment gledanja i shvatanja, ili je tako Gospod otkriva kroz samu liturgiju i kroz ljude i kroz tako da je nekako stvar koja uzrasta, da valjda kao i svi mi, kao i sve, tako i služenje Bogu, bilo da smo laici, bilo da smo u sveštenstvu, da smo kliru ili tako god. Sveti oci kažu da je molitva umetnost nad umetnostima i nauka nad naukama, što znači da je nešto nad svega onoga što čovjek može se bavi ovom univerzumu, a liturgija je zapravo kruna molitve. Kako je to osjećanje kao umetnika, kao duhovnika za vreme same liturgije? Da li se doživljaš kao jedan, možda čak i umetnički akt? Između ostalog ima taj moment u kojem to treba da zaista Bogu prinosimo, da to bude najbolje i najlepše. Neko je to nazvao božanskim teatrom.
Možda na neki način jeste, mi tu vidimo praktično ceo život gospodnji. Da. Kroz tu jednu, jer to jeste teatr, veliki mali hod. Sve, sve ima svoje spise, sve ima svoje razlog i sve se bolično. Da. Ja pamtim dok si ti služio, pošto eto, ja sam sa druge strane oltara za pernicom i pamtim, jako je lepo kada sveštenik može u tonu, u intonaciji da odgovara pernici, to je naravno kod tebe prisutno. Pa, i još je lepše kada je pernica ovdje, to je pratio. Da. A što znam, ja te Bog hvala pa kao malo to zara pevanje, ovdje. Zajedno pevam što pevali u horama i u horovima i za pernicom i sve što tako da. Pa to je taj neki trud, da naravno što imamo, da smo je Bog dao u stvari malo poboljšao da završimo, da bi se to bilo slavu Bože. Slava Bogu. Sestra Dejana, ti si popadija, kako mi kažemo, inače kako kažu Grci popadija ili prezvitera. Prezviter je sveštenik, a prezvitera nije sveštenica, nego sveštenikovica. Ti si zapravo, ja to vrlo često volim da govorim, pogotovo kad su u auditorijumu mladi sveštenici, budući bogoslovi i devojke koje će se možda udati jednoga dana za nekog od njih. Ovdje volim da kažem da zaista supruga sveštenika nije već više običan civil. Znači ona nosi svoj krst i svoj blagoslov, koji je eni veći krst od obične supruge, civilne, a moramo reći da je veći blagoslov, što je veći krst, veći je blagoslov. Kako ti nosiš svoj krst i kako vidiš sebe kao sveštenika u suprugu? Znate kako, mi smo pre svega, pošto je otac Nikola postao sveštenik, bili u crkvi, bili stalno u crkvi, u stvari tu smo se i našli. Mi smo se i našli pod ostrogom i upoznali smo se i zavoljeli i zavoljela sam to što je u crkvi i prepoznala sam njegove talente i uopšte nisam mislila o tome da će on možda jednog dana biti sveštenik. Ali to je nekako tako sve, kako sam da kažem, logično došlo i normalno i ja se isto osjećam kao što smo se, upravo isto sam se tako osjećala i pre nego što je Nikola postao sveštenik. A da li ipak postoji sada jedna ipak veća odgovornost? Da, zato što smo na parohiji. Znači i pred Bogom i pred narodom. Jeste, naravno. Svi gledaju u svešteničku porodicu i nekako, ali tu se iskreno ne brinem jer mi smo živjeli tako kako živimo i sada. Jednostavno samo se trudimo da taj narod što nam dolazi u crkvu, da oni zaista, kako da kažem, da vide ono što mi jesmo, a upravo smo ovo nas dvoje. I da ako se to njima, ako smem tako reći, ako je to njima prijemčivo, ako je njima to drago, onda im nama još draže. Znači da jednostavno smo to što jesmo, naše deca su sa nama, oni su ovde sada i uvijek su sa nama, ali mi njih ne teramo na to, oni su tu sa nama, postoje to tako normalno i u crkvi sa nama i za pernicom i pomalo i u oltaru, sve tako spontano i to narod vidi i njima je to neobično, ali i drago. To je to lepo što su nas prihvatili takve kakve jesmo i onda i mi smo prihvatili njih tako. Pošto ovdje imam dosta mlađih, ja bi nešto samo da im poručim, to sam rekla ovim devojkama. Vi koji ste tu i dolazila sam ja na poslušanje, tu 2013. godine, dobro, bila sam već u braku, tako nisam bila popadnija i nisam o tome, nismo toliko, da kažem, brinuli, Gospod je to tako dao i blagoslov našeg episkopa Milutina je tako bilo. Ali ako mi koji smo u crkvi ne prihvatimo to, da smo to što jesmo i da se potrudimo, da budemo bolji, onda šta će biti sa onima drugima. Tako da kažem onim devojkama, to sam im rekla u šalju, da zaista tako mislim. Vi ako ne budete popadije, neki će druge biti. Da li će njima biti stalo toliko za crkvu i za Hrista? Mislim, daj Bože da otkriju Hrista. Tako da ne kažem da je to, da treba da po svaku cenu sve ostane popadije, ali zašto da ne? I tako isto momci koji su tu, da dobro gledaju na vreme, da im Gospod pomogne da se ostvare u braku. To je najbitnije. Ako brak ne funkcioniše, onda ništa ne funkcioniše.
Nije kod nas sve tako idealno, naravno uvek ima i problema, ali eto Gospod da i popusti. Jedna prilika će da stavimo skrivenu kameru vaš dom. Jeste, može, da vidite kako to izgleda. Dobro, naravno da je bitno da svi koji su došli ovdje, da se iskreno nadamo, da sve ovo što radimo ovdje, da nije samo nekako ubijanje vremena, nego da i kroz malo zbiljnije predavanje i kroz ovako neke malo opuštenije događaje, da svi koji su došli ovdje da ponesu nešto od Svetog Vasilija Ostroškog, neki mir, nešto odnesu novo u svoj dom i ne bili popovi ili popadije, ali bili iskreni hrišćani i to širili dalje. Oče, mi kad smo razgovarali, inače ja sam sa ocem Nikolom snimio jednu emisiju Hrišćani govore Bogu životu koju ja vodim na Radio Svetigori. Pa na kraju sam rekao, evo šta bi ti ovako poručio, pošto se ovdje polako približavamo kraju. Ti si po mene ljubav izgleda kao možda nešto najvažnije. Pa reci nam malo za kraj i onda ćemo malo još čuti. Da li si raspoložena možda još za neku poeziju ili još malo muzike? Može kako. Da, eto vidit ćemo. Kako ti vidiš što je ona imala da pomenu tu ljubav danas u svetu kada i u Novom Zavetu piše ta vremena će pomestiti ljubavi i sve ovo što vidimo što se dešava i ovi zaista nemili događaj danas u ovoj zemlji u kojoj smo momentalno, nije li to u stvari samo jedan pokazatelj da više nema ljubavi? Pa nekako ljubav kao ono nešto da sam Gospod poziva na ono što je suštinsko, nije uzalud tako, jer bez toga zaista nema ništa, ne bila ništa, nema smisla. Tako da ljubav i praštanje, ljubav kroz praštanje ili praštanje, ljubav je nešto što je vjerovatno jedino važno. I zašto ćemo svi vjerovatno odgovarati prvenstveno pred Gospodom kako smo bili jedni među drugima i jedni pred drugima i koliko smo ljubav imali. Da će mnogo šta biti sekundarnih stvari u našem životu. Tako da i tako kad smo pričali, sam pomenuo da ovdje se mnogo više i mnogo češće čuje nego i u krajima, dakle mi dolazimo od tog uraštajanja i praštajte. Da, još ako je to zaista onako iskreno među nama, je zaista prava stvar da jedni drugima praštamo i da ne budemo za nami. Stvari da ljubeći jedni drugi i ljubeći Gospoda. Sve ostalo, ne znam, nekako kada pričamo, pa kada kažemo eto, da Bog zdravlja, na kraju čovjeka pogleda šta sa samim telesnim zdravljem ako je ono samo sebe radi. Da Bog ljubavi. Da Bog ljubavi, a ne znam, mislimo koliko znamo onih kojima zaista nemaju ni zdravlja, ni malo čega, ali imaju ljubavi, pa im sve u životu bilo mnogo lakše i lakše i sve mnogo smislenije, tako da, mada verujem da svi mi to znamo, ali nekako nekad je to teško osvijestiti, pa tako ispadnjamo, ali praštajmo. A ljubav je sve tako i da pustimo drugi da budu onaki kakvi su. Da se ne trudimo sve snage da ih promenimo. Ukoliko neko hoće da bude pravoslavni hrišćanin, da služi svome Bogu, svoje crkve, pa treba ga pustiti. Ako hoće da pripada određenoj crkvi, određenom narodu, treba ga pustiti. Ima mjesto na ovoj planeti za sve nas. Tako da je to jedna poruka svim ljudima ovoga sveta i sa one strane i sa ove strane. Ima mjesto dovoljno za sve. Nadam se da ljudskim srcima ima dovoljno ljubavi za sve nas. Pa, lepota je u različitosti. Zamislite kad bi svi bili isti. A to ovaj svet hoće. Da nas unifikuje, da smo svi isti. Lepota je u različitosti. Tako da, evo, ovdje imamo i sveštenika koji je, znači, umetnik, jednu popadiju koja je poeta. Pa, eto, hvala Bogu, da će Bog da imamo i mnogo toga drugog i u monašu i sveštenstvu. Eto, ja nekakav monah, pa počeo sam da se bavim ovako nekim stvarima. Imamo tu još jednog iskušenika koji je rođeni glumac, koji je ovdje imao pre vas jedan divan recital. Tako da, eto, treba razvijeti. Duh Sveti je prebogat. Kao ikone, ne treba kopirati. Ti nikoga ne kopiraš. Trebamo da budemo jedinstveni u Duhu Svetom. Hvala vam, pa eto, još malo da čujemo. Ova pesma je nastala pošto je Nikola postao đakon i onda jednu trenutku u crkvi na liturgiji moram napraviti uvod. Videla sam njegove oči ovako i onda me ugledao i s tog događaja u stvari tražio je moj pogled. Posle mi je rekao, bilo mi je lakše kada sam te videla. I onda sam je napisala pesmu, Zambona molitva se zove. Tvoje sam oči tražio po Laosu,
da mi pridržiš strah, da i u tom nebeskom času budemo celi. I kada sam desnicom zatezao orar, okom si krst na leđima mojima meštala. Zajedno ćemo krst izneti. U molitvi mirnoj pod nebeskom kupolom svezani svetim epitrahiljem u jednu plotu. Upaljenih kandila u očnim dupljama, na čelu, u srcu osvetljeni put s blagoslovom za nas, poslednji iz priprate u Laos, iz Laosa u oltar prizvane. Da se istim telom i krvlju pričestimo za svu večnost. Mir svima, kažem, i duhu u tvome odgovaraš. Ja sam mir tvoj, ti si mir moj. U ime gospodnje, kad u miru iziđemo, pred cara slove stanemo, da celi budemo. Opet i opet celi budemo. Amin. A ovu pesmu sad koju ćemo otpevati, to je u stvari pesma Vladike Nikolaje koju sam ja, neka stara pesmarica, našla u kući i kako sam je pročitala, bila mi je divan, tekst je divan i nisam nikad čula da neko peva tu pesmu. I odmah je melodija stigla i mi smo to tako otpevali. Znači ne pevaju samo, ne popevavaju samo moje pesme, nego i ove drugih autora, ove Vladike, Svetog Vladike Nikolaja iz Leviće našeg kraja. Nebeski svet se zove. Nebeski je svet beskrajan, svetlost i beskrajnoga. Sve je čudesan i sve cijajan, sve je duhovni večno. Hvala Bogu, hvala Svetom Vasiliju, hvala ovom divnom pevačkom paru, hvala vam što ste došli. Ja se nadam da će ova emisija otići preko tog savremenog sistema koji se zove YouTube u ceo svet i da to bude apel svim pravoslavnim hrišćanima u celom svetu koji god dar da imaju da ga razvijaju. A naša ovakva umetnost je, jer umetnost oplemenjuje. I kao što je veliki Dostojevski rekao, lepota će spasiti svet. I ovo je zapravo jedna vrsta lepote, a ja bih se usudio da dodam, pored velikog Dostojevskog, ja mali sićošni Kaluđerčić, da kažem da je lepota već spasila svet. Jer na grčkom lepo i dobro se zove kalos, a vrhovna lepota i vrhovna dobrota je sam Sin Boži. On je došao i pobedio svet. Mi smo sa njim pobedili svet i u toj pobedi idemo napred. Hvala vam svima još jednom. Thank you.
Ispod te stenovite litice kreću i šire se ka svima vama i talasi ove emisije. Ostroški svetionik.